Gledate emisiju Uživanje u svakodnevnom životu sa Joyce Meyer. Dobrodošli. Bog vas neće uvek okružiti ljudima koji će vas tretirati na pravi način. Ponekad nas on okružuje sa ljudima koji nas uopšte ne tretiraju na pravi način, ali onda otkriješ od čega si stvoren. Blessings are often mixed with trouble. Znate, blagoslovi su vrlo često pomešani sa problemima kada služimo Bogu. Jako je teško kada činite prave stvari, a ne dobijate prave rezultate. Znate, kada su Sedrah, Misah i Abdnego bili u užarenoj peći, peć je već bila užarena, još i pre nego što su oni bili u njoj. Stvar je već bila jako burna i pre nego što su oni odbili da se poklone pred kipom, a još kada su odbili da se poklone jer je to bila ispravna stvar da se radi. U Bibliji nam piše da su peć ugrejali 7 puta jače jer je kralj tako naredio. Meni se to mnogo puta dešavalo u životu, kada sam osjećala da radim pravu stvar, a sa druge strane mi se činilo da jedino uvek ja upadam u nevolje. Verovali ili ne, Bog vrlo često koristi užarene peći da bi nas oslobodio okova koji su u našem životu. Mi nikada nećemo porasti kada je sve lako, pa hvala vam puno za vaš neviđen odgovor. Oni su bili izgubljeni u peći. Oni su bili u peći kada su izgubili svoje lance. Oni nisu ležali na kauču, jeli krofne i gledali televizor. Oni su dobili užarenu peć gde su bili oslobođeni. Oni nisu izašli u tržni centar. Oni su bili oslobođeni u užarenoj peći. Trebalo mi je zaista mnogo godina da shvatim da ono o čemu sam razmišljala je bilo moj najveći neprijatelj. Ako ne znate ko je bio Saul, u Bibliji sada nemamo vremena za tu poruku, ali Bog vas neće uvek okružiti ljudima koji vas tretiraju na način na koji biste vi to želeli. Ponekad vas okruži ljudima koji vas ne tretiraju najbolje, ali onda otkrijete da je problem i do vas. O Bože, pomozi mi da volim odvratne ljude, sve dok ne naiđete na takve baš osobe. O moj Bože, ja želim da me ti sada koristiš. Molim te, pošalji me u nestale osobe. Zatim dobiješ posao gde si ti jedina osoba hrišćanin i onda kreneš da preklinješ Boga da te vadi iz tog užasnog odvratnog mesta, jer ti si jedini hrišćanin na tom radnom mestu. Amen. Kada biste se držali ovoga samo večeras, da nije važno šta vam se sve dešava u životu, kada biste se držali ovoga samo večeras, da nije važno šta vam se sve dešava u životu, kada vi imate pomoć od svetog Boga. Tako da ne postoji ni jedan razlog zbog kojeg bi jedna osoba na ovoj konferenciji otišla obeshrabrena. Ne postoji ni jedan razlog da jedna osoba ode kući, stvarno mislim ni jedna, a da je samo mrvicu obeshrabrena kada je Bog na vašoj strani. Nije važno ko je protiv vas. Stvarno, uopšte nije važno. Ako prestanemo da gledamo u druge ljude, a uperimo svoj pogled u Boga i zauzmemo dobar stav i samo kažemo ovo, ja ću da radim samo ove 2 stvari, Bože. Imaću dobar stav ako mi ti pomogneš, a ja ću biti blagoslov za druge ljude, a ti ćeš se pobrinuti za ostalo. Koliko god ti trebalo vremena, to je samo na tebi. Nikako ovo. Pa Bože, ako ti ne promeniš ovu situaciju do sledeće nedelje, ja ne znam da li više mogu ostati spašena. O, Bog se nekada tako umori od naših žalbi, gunđenja, cviljenja i prenemaganja u vezi naših problema. Hvala ti, Bože, što ja nisam u užarenoj peći. Amen. Vao, mi treba da se predamo. Jedna od stvari koje trebamo da predamo jesu naše brige, zabrinutosti i skroz našu ideju da smo mi ti koji treba da se brinu za stvari, jer nakon toga doći ćemo na ideju da mi možemo da rešimo naše probleme. Mogu li vam reći nešto? A da ne budem nepristojna, ja mislim da mi nismo dovoljno pametni da bismo samostalno vodili svoje živote. Mi ćemo uvek padati na svoje lice dok ne shvatimo tu činjenicu.
Prva Petrova 5. glava počinje od sredine 5. stiha, da dok budemo pokušavali da stvari radimo na svoj način, da će nam se Bog lično suprotstaviti i poraziti nas. Neće nam doneti ništa dobro ako budemo želeli da oduzmemo naš plan Bogu i da još očekujemo da On to blagoslovi. On želi da mi idemo kod njega i da kažemo: Bože, evo me pred tobom, ti radi šta želiš sa mojim životom. Mi smo jako loši ako sami sebi pravimo planove, onda se molimo da taj plan uspe. Ono što u stvari treba da radimo jeste da se molimo, da dozvolimo Bogu da On pravi planove. Amen. Prošli smo pored jedne poslovne zgrade dok smo se vozili ovamo. Bar im je to bilo prošle godine kada smo bili ovde. Sada je hotel, a pre toga je to bio hotel i to drugačiji od ovog. Pre toga je isto bio hotel i onda je bila poslovna zgrada gde sam i ja radila kao knjigovođa. Ja sam radila u toj zgradi samo par blokova odavde kada sam upoznala Dejeva. Nisam imala prevoz do kuće, a on je radio sa momkom koji živa u dupleksu koji su posjedovali moji roditelji. Oni su došli po mene, pokupili me na ćošku da bi me prevezli do kuće i tako sam ja upoznala Dejeva Mejera. Sada kada sam bila kao i kasnije, Dejv koji je u inženjerskom poslu bavio se već tada uvođenjem grenja i klima uređaja, tako je i toga dana radio upravo to za zgradu koja je kasnije pretvorena u Adam Marksov hotel. Sada se malo vraćam u prošlost i pričam vam o prošlosti tog ćoška. Par nedelja pre, mislim par blokova odavde, stvar koja mi danas oduševljava jeste to kada sam tada radila kao knjigovođa, ja tada uopšte nisam imala predstavu šta ću raditi, nikakvu ideju. I dalje sam bila prepuna ogorčenosti i tuge i sve sam pokušavala da kontrolišem. Znate, već tada sam išla u crkvu, bila sam hrišćanka, ali dalje nisam znala šta predaja u stvari znači. Nikakvu ideju nisam imala. Reći ću vam nešto. Da nas Bog nije stavio ovde na zemlju samo da bi mi imali sve što poželimo. Mi treba da napravimo prelaz kada ćemo doći do tačke, kada ćemo reći: Bože, šta ti želiš od nas? Šta tražiš od nas? Ja ti darujem svoj život. Ja kažem doviđenja svom životu, doviđenja, radit ću sve što mi ti tražiš. Ti nećeš biti srećan ako ti Bog da sve odjednom i to odmah. Ja vam kažem da vas to neće usrećiti. Jedini put kada ćeš zaista biti srećan je kada budeš u sredini Božje volje u svom životu. Kada budeš ustajao svakoga dana i govorio: Bože, stojim ovde pred tobom. Šta želiš da radim danas? To ne znači da ti Bog nikada neće dati da radiš ono što ti želiš da radiš. Ja vam kažem da ako radite odvojeno od Boga, ništa vas neće usrećiti. Onda nam piše ovako: ponizite se dakle pod moćnom Božjom rukom, da vas uzvisi kada dođe vreme. Svu svoju brigu prebacite na njega, jer se On brine za vas. Zašto onda ne doneseš odluku ovog vikenda da predaš sve što te uznemirava? Znaš, Bože, ako ne budeš promenio ovog čoveka za koga sam udata, nema šanse da ovo uspe. Ja prosto ne mogu. Da, ti to možeš, da, ako ti je to zadatak koji ti je Bog dao, jer će ti onda dati milost i radost da bi to uspela da radiš. Hvala ti za ovu jako veselu damu tamo pozadi. Gde se nalazite? Sada ću doći do vas i propovedati samo za vas. U redu, hvala vam. Hajde sada da stavimo na ekran Isaiju 27/5. Želim da vam prikažem upravo ovaj stih. Ako se moj zakon ne prihvati i mir sa mnom ne učini, tu nam piše sledeće, da je jedini odgovor kako da izbegnete tugu i nezadovoljstvo jeste da ako budete došli kod Boga i kada se kompletno predate u njegove ruke. Sada vam to mogu reći jer sam ja to radila dovoljno dugo. Ja verujem u to da mi Bog uvek daje prave poruke za svaku publiku posebno. Tako da, znate šta, ja vas volim, volim vas, ali mislim da i večeras ovde imamo neke ljude koji ne žele da popuste, a već su duboko zakopani. Dušo, ti ćeš na kraju ipak da popustiš na ovaj ili onaj način. Vreme je da se predate
i da kažete: Bože, sve što želim sada je da bude na tvoj način. Nije mi važno kakav paket ću dobiti, daj šta ti želiš. Daj mi šta ti želiš. Znate, ja sam bila jako srećna kada sam otkrila da je moja knjiga na top listi kao najprodavanija knjiga. Znate šta, ja sam tako srećna bila i juče. Izveštaj obično stižu četvrtkom, tako da kada je četvrtak prošao, ja nisam dobila poziv od svog izdavača. Ja sam iskreno verovala da nisu stigli da naprave listu, a ipak sam bila u duhu: slava Bogu, to je tvoja knjiga. Radi sa njom šta želiš. Sledećeg dana sam primila poziv. Možda taj dan kada je poziv zakasnio, to je bio samo test za mene, mali test iz mog stava. Vidite, ako ne možete biti srećni kada ne dobijete ono što želite, onda vi nikada nećete biti srećni, makar dobili ono što želite. See, if you can't be happy if you don't have what you want, then you're never going to be happy when you get everything you think you want. Let me say that one more time. Ponovit ću ovo još jedanput. Ako ne možete biti srećni kada ne dobijete šta želite, onda vi nikada nećete biti srećni pa i kada dobijete sve što ste poželeli. Obićete, ali samo kratkotrajno. Da, kratkotrajno ćete biti. To vam je nešto kao ovo. Ha. Ona tu traje koliko? Šta? 2 dana nedeljno, 2 nedelje, a onda odjednom nešto ovako: ja moram da imam onu stvar, to će me zaista usrećiti, ova stvar će me sigurno učiniti srećnom. Sećam se kada sam tek počinjala da radim sastanke, čovek koji je tada bio moj pastor, Rick Shelton, ne znam da li se vi ovoga uopšte i sećate, ali ja se sećam da ste mi vi ovo rekli. Ja sam bila jako nesrećna jer su sastanci koje sam pravila i to svuda bili tako maleni. Little. Disgustingly little. Odvratno mali, 10 ljudi, 20 ljudi. Kada je došlo 30 ljudi, ja sam tada dobila veliku viziju. Tako da neko ko dobije veliku viziju nikako ne voli male sastanke. Is anybody with me? Da li se neko slaže sa mnom? Sećam se da mi je jednog dana rekao: znaš šta, Joyce, kada na tvojim sastancima bude prisustvovalo 500 ljudi, ti ćeš nakon toga želeti 1000. Kada dobiješ 1000, tada ćeš odjednom tražiti da dođe 1500 ljudi. Kada dođe 1500 ljudi, nakon toga ćeš tražiti da dođe 2000 ljudi. Znate, pre neki dan me je Dave pitao koliko se ljudi prijavilo za ovu konferenciju, a ja vam iskreno kažem, nemam pojma. Prestala sam više da brojim stvari. Više je sada ko je došao je. Ja ću svejedno uživati u ovom propovedu koliko god da dođe ljudi. Bilo da je to 10.000 ili možda 15.000 ili 20.000, uopšte nije važno. Jer onda bi se moja sreća svodila samo na brojke. Ma dajte, koliko si knjiga prodala? Koliko ima ljudi na tvojim sastancima? Pa to već znate, tamo mora da bude 5.000 ljudi. Ja jako volim kada me pozivaju u takve crkve. Da, mi imamo 5.000 sedišta. Da, ali ti imaš prostor da parkiraš samo 10 automobila. Tako da ako se ja reklamiram da ću biti u ovoj crkvi, ljudi koji me gledaju preko malih ekrana dođu da me vide, a onda otkriju da nemaju mesta gde da se parkiraju. Onda postaju besni. Prestanite sve da brojite u svom životu. Ja sam nekada gubila svoju radost tako što sam brojala novac koji nisam imala. Sve bi lepo izračunala, pa bi se nakon toga razbesnela, rastužila, postala depresivna i upala u samo sažaljenje. Dave bi bio u susednoj prostoriji, igrao bi se sa našom decom, kao da ja nisam bila dovoljno već nesrećna. Malo bi se nakon toga odmorila, pa sve ponovo i opet dobila isti račun. Brojenje stvari može da vas mnogo unesreći. Koliko dugo sam se molila, koliko poglavlja sam pročitala u Bibliji, koliko dugo sam se molila. Ja i dalje ne mogu da nađem neke od knjiga, a skoro sam 30 godina spašena. Prestanite brojati stvari i budite srećni. Da li iko zna o čemu ja ovde pričam?
Oh, yes, I have O, da, ja imam jednu od 3 najveće crkve na svetu. Ma, vi ne znate šta ste dobili. Mi treba da se okružimo s sjajnim idejama kako bi stvari trebalo na ispravan način da se rade. Druga stvar sa kojom treba da budemo okruženi jeste, a ovo danas već mora da vam bude jasno, da bismo sutra mogli da krenemo dalje. Ti moraš da predaš sve što te izjeda. Moraš da se pomiriš sa određenim stvarima. It's time to make peace with your thighs. Tonight, sorry men, you'll just have to put up with Večeras, izvinite muškarci, morat ćete da se rešite ovoga. Večeras, dame, mi ćemo da se pomirimo sa svojim stvarima. Uradite najbolje što možete. Uvucite se u najuzaniju stvar koju imate, onda se pomirite sa ostatkom. And then just make peace with the rest of it. I don't know what Eve Ja ne znam looked like, kako but je Eva izgledala, ali znam jedno sigurno, nije izgledala kao čačkalica. Mislim da je ipak imala malo mesa na svojim kostima. Amen. Ja sam se konačno pomirila sa svojim glasom. Mislim, kada me čuju, ljudi mi se uvek smeju. Baš pre 2 nedelje sam zvala nekoga, pa sam rekla, ne, ovde nije gospodin Mejer, već gospođa Mejer. Mi sada nemamo vremena za sve moje priče, ali vi stvarno morate da se pomirite sa određenim stvarima koje ne volite kod sebe. Pomirite se sa samim sobom. Vi ne možete da menjate sebe, ali Bog može. Vi ne možete da popravite sebe, ali Bog može sve da popravi, sve što treba da se popravi u vašem životu. Mi samo moramo da se oprostimo od loših stvari. Hajde da sada pogledamo u Luku 14, ali samo na brzinu. Luka 14/31. Ili koji kralj, kada krene da povede rat protiv drugog kralja, prvo ne sedne i ne razmotri, može li se sa svojih 10.000 suprotstaviti onom koji protiv njega ide sa 200.000? Sada ćemo da pričamo o pravoj pouci ove priče. Kada krenete u bitku, vi prvo morate da pogledate sebe i da kažete, da li ja imam sve što mi treba da bi pobedio u ovoj bitci? Ne. not smart enough, not strong enough. Nismo dovoljno pametni, nismo dovoljno jaki, ne znamo kako, ne možemo mi to. Stih 32. Pa ako ne može, onda će, dok je ona još daleko, poslati izaslanike i zamoliti za mir. Tako dakle, nijedan od vas koji se ne odrekne svega što ima, ne može da bude moj učenik. Claim, give up to, say goodbye to, all that he has cannot be my disciple. Goodbye. Doviđenja, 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 samo napor. Doviđenja samopouzdanju, doviđenja samovolji. Doviđenja egocentričnosti, doviđenja sebičnosti. Selfishness. Goodbye. Goodbye. When you leave this conference, when you leave the building tonight, I want you to just leave that old self in here. And when you go out the door, just say, goodbye. Leave that old bad Kada attitude. odete sa ove konferencije, kada napustite ovu zgradu večeras, želim i da ostavite i starog sebe i kada budete izlazili, samo mu vičite doviđenja. Ostavite taj loš stav iza sebe, a uzmite novi dobar stav i lepo se provedite. Ostavite tog vašeg tužnog čoveka, jadnog i namrštenog čoveka. Ostavite te jadne priče koje pričate svima i to 25 puta na dan. Ostavite samo sažaljenje i to da za svoje probleme uvek krivite druge. Sve ostavite iza sebe i recite im doviđenja. Bila sam tamo, radila sam sve to. Sada treba da radite nešto drugo. Sada mi uvek pokušavamo sve da popravimo. To kod nas ne valja, ali u Bibliji nam piše da Bog uvek bira sa ciljem. Namerno bira sve one koji su odbačeni, koji nemaju vrednost, koji se nigde ne računaju. Hajde da sada pogledamo u 1. Korinćanima 1. stih. Da li mi možete doneti te lonce ovde, molim vas? 1. Korinćani 1. krećemo od 27, ja barem mislim. Nego Bog je izabrao ludo sveta da postidi mudre i slabo sveta da postidi jake,
Da li možemo da zamislimo nešto tako ekstremno? Visoko obrazovana, religiozna osoba sa 3 do 4 titula iza svog imena, koji prisustvuje svakoj vrsti biblijskih seminara i seminara još po koja biblijska škola i još ovo i još ono. Možete li zamisliti koliko ovo kada pročitamo može da ih iznervira, pogotovo kada vide nekoga kao što sam ja? To see somebody like me on television in 2/3 of the world. Na televiziji to u 2/3 sveta. I mean, it is really hysterically funny. Mislim, stvarno je histerično smešno kada dođeš do ovde. Mislim, zaista je smešno. Po svetskim standardima ja nikako ne bi mogla da se kvalifikujem, ali Bog ima drugačije standarde. Bog ima drugačije standarde. Biblija nas zove ćupovi od gline. Zbog toga nas Bog koristi ovako budalaste ljude da bi slava i veličanstvenost mogli da padnu samo na njega, a ne na nas. Ili, kako ja to volim da kažem, razbijene ćupove. Sada, ako bi izašla da kupim neke ćupove, svaka normalna osoba u ovoj prostoriji, ako biste izašli da kupite neki ćup, da li biste birali onaj sav u pukotinama iznutra? To sigurno ne biste želeli da nosite svojoj kući, čak biste pomislili da je ta osoba luda jer je stavila i taj ćup na prodaju. Ne, mi bismo birali onu koja je sva uglancana i sjajna i što na oko deluje jako lepo. Međutim, Bog želi da pokaže svoju jačinu upravo kroz nas. Hajde da spustimo svetla dole. Sada ću vam pokazati šta se dešava. Gledajte sada. Stavimo svetlost u obe ove posude. Sada čekajte. U ovoj savršeni ćup koji bismo svi birali, u njemu ima svetlosti, ali mi je ne vidimo. Ista je svetlost kao i kod ove prve, ali mi je ne možemo videti. Međutim, gledajte šta će se desiti kada okrenemo svetlost u ovom polomljenom ćupu. Ja jako volim ovo, tako da ću ja biti prezadovoljna sa polomljenim ćupom. Ovde sam ja. Presrećno, srećan, razbijeni ćup. Ja neću brinuti oko svojih pukotina. Ja se neću nervirati oko svojih pukotina. Ja se neću zabrinuti ni kada mi delić otpadne. Ja ću prosto biti presrećan, razbijeni ćup. This deliriously happy crackpot. Znate, neki od mog osoblja su sa mnom jako dugo, tako da sam ja sa njima potpuno opuštena. To počinje da mi se dopada. To stvarno počinje da mi se dopada. Imam osjećaj da ću ja uvek da budem malo drskija. Moje usta me uvek mogu odvući makar u male probleme, ali ja se uvek brzo pokajem. O Bože, niko se ne može pokajati tako brzo kao što to mogu ja. Mislim na to da ja počnem da se kajem dok sam još u sred tog problema. Hajde sada, zašto više ne prestanete da se ljutite na sebe jer vi niste savršen ćup? Bog bira sa svrhom baš takve slabe i budalaste ljude kako bi mogao da zbuni mudre. On bira baš to što je svet odbacio kao smeće. Ja sam uvek mislila da je za mene prekasno, ali jednog dana ima da uzmem kantu za smeće i da propovedam iz nje i to baš ovih dana. Ima da upadnem u jednu i da ispropovedam celu poruku jer po svetu ja bi trebala tu da završim, u kanti za smeće. I thought later it was too late to do it, but I am going to get me a trash can and preach out of it one of these days. I'm going to get in that baby and I'm going to preach a whole message. Because that's where the world would have put me. In the trash can. But God. Come on, but God. Ali Bog, bocnite osobu do vas i kažite, ma daj, ti si stari polomljeni ćup, slava Bogu. Praise God. Znate, mi treba da shvatimo da bez obzira kroz šta prolazili, Bog ipak ima plan za naš život koji je mnogo lepši od bilo čega što možemo i zamisliti. Zbog toga treba da se molimo za Božju svetu intervenciju u našim životima, kao i u našim problemima. Cele ove nedelje mi smo imali specijalne faze u obnavljanju odnosa. U stvari, u sredu cela organizacija će se moliti za naše prijatelje i naše partnere u ovom poslu. Znate, ako nemate nikakve odnose, onda ste vi jako usamljena osoba. Ako imate loše odnose, onda ste vi vrlo nesrećna osoba, jer su nama stvarno potrebni odnosi, ali oni treba da budu zdravi, pravi i dobri odnosi, uravnoteženi odnosi.
Hvala vam što gledate emisiju Uživanje u svakodnevnom životu sa Joyce Meyer. Da saznate više o našoj misiji, da govorimo o Hristu i volimo ljude ili da naručite besplatne materijale, molimo vas da posetite naš sajt www.media.siloam-international.org. Naš e-mail je joycemeyer@siloam-international.org. Pozovite nas na broj 064 34 30 817 ili nam pišite na Joyce Meyer Ministries, Hrišćanska međunarodna misija Siloam, Masarikova 8, 21433 Silbaš.